Corren hacia mi cielo. Ja, badala se već u ritmi za bonbon. Više ne vredi. A ko ti je ovo? Kaća? Kako ti je? Mirite da krupni. Ja kan ikke bare lide, hvad kan du gøre? Katja, ja tjener ikke nogen sæster. Tori, Katja. Jeg er også en Katja. Sæt på. I der må leve at kunne Katja. Where is Deda? Ali babo, ja se sad ti kao predeš pile. Kako je, ili će mami. Pa babo, idem ti, kako babo? Idem ja. A gdje ćeš, Bože, sedi tu? Neka, odkravi se. Aha, hoćeš u zamrzivač da stavi? Ma da. Da? Devojčica na mene dočekala, kad sam ja išao s posla, ona... Ide k meni, ona k meni trči. Baba, ovamo. Od mene. Tamo. Ja zapravo sad više nemam. Idemo u Nemačku. Kod Zvezdana. Veliki se malo cipele pa se izuvaju. Dođi. Ajde kod bake malo, kod prabove. Drži. Ko je pa? Opa. Daj jedan malo i Heleni. Ćemo ići u Nemačku. Priče njima, gdje su tvoje pipe? Priče pipe, gdje su? Kačine pipe, ma. Kačine pipice. Nije ono. Da. Ima usama, gledajte si. Da. Gdje si ti, Mišo? Opa! Šta radi? Kaća, gdje ti se maca ti pokazala?
Ko dođe kod mene? Ko ti dođe? Ko? Sad će ti ona nešto, nešto ti. Pa pokaži se, maze da vam, tamo je maze. Da. Ti mam. Šta ti mam? Znači, hoću ja mislim da ta neće ljudi. Ma, Lena, kako da ne hoće neće? Ne, šta? Prvi, mislim da si samo dobila, bravo. Ne, sad će platiti. Ne, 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 potpuno su iskreni, dobro. Samo kažem, ali ja maje vuka i tvarze. E, samo ima tamniju boju oči, plavu, nego Kaća. Ko je to Suzana? Kaća se sad pravi vaša. O, pa sad je ona u kući svojoj. Kaća. Da, sad nije u gostima. Kaća je sve vreme. Dok je bila u gostima, onda drugo. Tako čet treba imati unuči. Nema je. Jesuze, sad imaš nešto u vezu, neku stavnu? Ovdje je stavnu, da tu je neće. Otko znaš? Ko se razvije u oči? Misi, misi. Misi, misi. Ko se smijemo? Ko? Ne da nam pašta, valjda, ja se neću tako da dere, neću. Ja neću. Čist pogled, da? Pa ne čujete, da? A mislim da nekako jako da se čuje. Nešto. Kaš, neće čuti. Ne, sad ne. Kako ona, osjeti nešto? Ko je to? Mama. Mami. Mama. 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 Kaća. Mama to je. Kaća. Osjeti nešto. Kudu je deda? Ova je deda bolji, odio kod ovog deda. Deda Čere. Deda Branko ne valja. Kaj šta spava, mato, spava sam. Spava li? Vrna, evo ti crvena i ti sliče. Ej. Evo. Samo spavali, vidi gdje su spavali, koji deda spavali se tamo, spavali se, Lenština jedna. Evo, sad je ustao, provredio. Od Mira, od Mira. Ma ne, bravo, pusti nju čede, neće ostavom, ja sam samo njemu je. Hebrejče. Evo ga tući, deda. On dobro s njom priča. Voli mu što je sviđa. Hebrejče. Evo ga tući. Deda tući. Od imeljice Mira. Opa, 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 skočila, opa. Gdje je Helena tu? Pokušamo da ne mislimo o tom. To je sreće ako može, ako mogu. Uopšte dnevnih ne gledamo. Verujete da uopšte dnevnih televizamo. Onda ja lepo pustim crtanje, brišem, oblačim. Tako da ne gledamo uopšte dnevnih. Totalno smo isključeni s toga. Dobro je kad možete, to je dobro. A pravo da vam kažem, nemam ni vremena za to. Kad već bude 9 sati, kad opet pokonicijela. To snimam, ne slikam. Ne, gledam ja, da je baba spremla za put. Ajde, ajde, baba si spremla za put. Ej, ona je treša ovako. To su one kaleče. Što strašno lijepe. A lijepe. Kruple, kruple, znaš što je. Ima neki tu jore. Ima svetalo baš jele. Bio tamo na uđu. Ovo će on da. I sad je. I sad je tamo. Ali ja sam ipak tu. Da se ne uvodim, hvala da mi. Ali jok, hvala se nema. Ne uspjeva i to je za. Da. Ljubila, šta ti kažem? Ovo je da, da, da. Neću ovako ništa ovo koja u njima. Ja i ne polijemam bar tako. Ma ne vredi pa ne kažu ljudi da naravno voda pa nije tako. Imaš sa kostima? Sa kostima, ve. Meso. Čekaj, on je jedan kost. Pa da. Bravo. Batali. Slije snimanje. Slimanje. Slimanje, slimanje. Čekaj. Da, i ne. Daj, ima dve čorpe, ima ste. Evo. Čekaj, tako je pola puta. Evo, prijedeš. Osti za kjera nešto. Da li imaš ti? Branko! Suzana, kad je dan da čak. Prebira, prebira. Pojedi, nešto ne riješi. Ne, ne, ja. Sad snimaj. Suzano. Pa snimaj, gore, gore, ne znam. O, Gorane ne ume da drži flak. Ovo snaše snimanje. Branko. Ne moš da uđeš u... E, sad ću vam da... Pa, da, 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 da,
Fali nam zvezdan puno sad ovdje. Zvezdica nam fali. Ajde zapijamo jednu lišku. Sad imamo s njegovom devojkom kući tamo. Mi s njegovom Helenom on sad je. Sad je zvezdan s njegovom Helenom. Ima devojka. Ma njemu to devojka prava. Onako uspod. Da. To u prolazu, je? Ma nekaj. U prolazu. Je to tajna. Latka. Ne boj, svi će jedan dan se. Latka tajna. Uvuče se, izvuče se i ne opaziš. Sad će radi šasture stane, a? Sad te čekaj u sivači. Ne, to on sve sredi, sve. On kuće, sam. A ma sve bojci za njega. Hemijsko čišćenje. Da, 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 po tipu, hvala ostavila da pijete. Pa ona ne bježi i kaže ona ne. O, pa vi najede se, znaš, znaš kako se najede. Ovo pice. Ja ne volim ono gore. Ali ono zna sam sada pravi. Filove one, ja volim ono testo, znaš ono, ko pogače. Ono, skinem ono od oskole. Ja ćeš da raste, onda samo tečiš. Da, da, da. Onaj ko voli filove, premaze one, ja ne volim. On voli kad dođe kod na kuhinu, da nam je zajedno sve tamo gleda, meša. Voli. Dodaje začine. Moje vrijeme otuda za vas za uštipke, kako se peču uštipci prave. Ima par godina. Eno ona, kako se zove ona i Matević prava. I njega snimaš traka po zubu. Kod Ture. Nec malo da nije. Praviš se sad. Vidiš druge se. Pravim se. Da. Znači ako neko nešto radi kako ne treba, treba i kad je prestao to više ne radi, kad se popravio treba ga zato kažnjavati. Ne, treba da ćuti onda jer i on ne valja. Treba baš da pokaže. Treba da pokaže kako se on postavio, da more i ljudi. Da. To je tako. Ja ne znam.